iskreno ono što smo očekivali, ono čemu smo se nadali, ono što smo najavljivali, ono što smo u ovoj predizbornoj kampanji govorili, večera se potvrdilo. To je da Aleksandar Vučić i politika koju sprovodi Srpska napredna stranka na čelu s Aleksandrom Vučićem ima potvrdu, ima podršku građana Srbije i pre svega građana Južne Srbije, Pčinjskog okruga i Vranja. Mislim da rezultati to govore večeras, jer ono čime mi raspolažemo i koji su preliminarni rezultati koje smo dobili, apsolutnu pobedu smo ostvarili na svim biračkim mestima i apsolutno pobedu imamo i kad je u pitanju parlamentarna lista i kad je u pitanju lista na lokalu. Tako da, evo, ja mogu da kažem i ono, jutros kada sam u 8 sati izašao na biračko mesto i glasao, ono što sam najavio, to je dobilo verifikaciju, odnosno potvrdu da stvarno građani Vranja misle da ono što je rađeno u prethodnom periodu, ono što se radi danas, da sa tim trebamo nastaviti u nekom budućem periodu, jer to je jedina politika koja obezbeđuje bolje sutra svima nama.